Dobar dan. Ej, boke. Ne mislim. Voda. Gdje je čaj onda? Ja to ni ne znam napravi. To je čaj. Valjda je. Kaj to sad ovak? Da. Nego, uvod. Pozdrav ljudi, došli smo u... Tek je zima, koji ti... Malo mi je zima, oprostite. Da, došli smo u... Tu. Jana. Jana. I idemo u muzej, inače. A ovo tu, skupo je, nema veze. Uglavnom da, idemo u muzej Iluzija. The Illusion. Uj, kaj je ovo? Da staviš majmunovu vodu, tipiču. Ne, stavim tu. A vodu? Sad uliš vodu. Daj s njim slow motionu, ne. Kakav skill! A, i idemo u... Aha, da, uglavnom, ja sam nabavio karte za mene i kamermana, to jest čempu. I idemo u genijalan muzej Iluzija. Biće genijalno, 100%. Slaži se sam. I uglavnom, to je to. E da, i pripremio sam poklon za svog čempu. Evo ti poklon. Aj si. A, hvala ti. Čak je kutija unutra. Kutija? Možda bi ga ne vidi, ti se shvatio. Nema veze, može se vidjeti moja kamera. Ostavi si masku. Da. Da vidimo, što sam ja dobio od ko bi rekao kanala. Ko bi rekao kanala? Sam ja to stvarno dobio tvoju šalicu. A ne, nisam dobio prave mene. A dobro, dobio sam bombone, to je broj jedan. Ko bi rekao? Ovo je jebena šalica. Ovako vam izgleda kao od 15 kuna. Ovako vam izgleda čaj od 19 kuna. Ili ti ga 2,5 eura. Ja nisam snimao zvuk, nakon malo problematike je uvijek se 72, ajde. Evo, ja sam ti govorio da je, to se meni dačao. E, gle, čovjek. Isuse. Čovjek. Čovjek. Isuse, gledaj, unutra parti. Smiju se o rave neki. Isuse, ovo je parti bolesni unutra. Kreni, tur, pa daj dobit ću epilepsiju, lik. Okej, dosta je bilo, boli me više ovo. What can we do? Ovolične vaze. Ne znam, je broj iluzija. Nije baš. Baš ti ono, totalno iluzija. Jeste izbogljeni? A gle, jesu, bunili smo. Tehnički? Ne znaš kaj. E, gledaj, Artić. Potačio mali, ali se vidi je drugo. E, gledaj, ovo. Rekao, kuš lica preparante? Kuriš. Idi njemu da spriješ kako ti gledaj. To je mirno. Gledaj, ovo. Znači, rak ti gleda, ideš i gledaj.
dobrodošli u epizodu. Mjerimo pravokutnike, ajmo jedan aplauz, jel ću? Aplauz, niko nije aplauzira, nema veze. Uglavnom imamo ovo. I sad pitanje je koji je veći, ovaj, koji je ovo veće ili je ovo veće? Šta mislite? Ovo je veće. Sada ćemo izmjeriti. Znači, točno je ovo. I sada... Totalno neočekivano. Totalno neočekivano. Wow. Nije s internetom. Da. Ja tako stavim malo. Koliko subscribera je? 6 miliona. Evo i. Brinza nije 500 miliona celacija, nego Infinity. Isuse. Isuse. Sabajte se na moj kanal. Pa se ovi svi sabaju ono. Skušio bi na 100k ono. Pa ne bi na 100, nek bi samo zišlo. Ne, koliko ih je? Nije pametno. Infinity je ono. A ne kužim ono, pa kad sam zbunjen. Celacija. Zbog da moraš tu onak se skrivat facu. Šmas. Evo. Onak tu. To je bilo brutalno. Daj tvoje noge snimam. Pa znaš, nisu mi zašli i uče. Ovdje je urlac. Dobro se pak izgurio. Dobro, to je zmazno. Mi se gledaj frizuru kako je. Da, daj brzo radim kabel. Daj da vratim kabel. Ama ga kao ka. Evo ga. Behind the scenes, behind the scenes, of scenes, beans. Let me watch. No. Mislim, sad moramo nešto raditi. Tu ima kamera, gdje je gore? Tu mislim da je gore još, zakaj nis gore stavio? Ne, da bih igra gore. Dobar dan, u vlogu smo koji je malo spigan. Bajkaš. Ka ima, e? Kak mi je trebao izravnat horizont? Nikak. Evo ovak, meni je ravno. Da jebote, pola. Tu smo selfie trebali, pa.
zove slažemo jaje. Prvo moramo dobro izmiješati. Ok, sad smo spremni. Znači, bitno je izraditi vrlo kvalitetno jaje. Nisu mi nikad puzzle dobro išle. Zašto ja radim činjenice? Meni ovo ne ide. Meni ovo ne ide. Ja sam glup. Nemamo uopće dva. Ovo nije za tebe. Pusti, uspjeću, pusti me, uspjeću. Evo ga. To je to. Uspio si, jeli. Kako sam ga izdominirao? Kako da to sada razvali? To je od prostora pa ono. Da, pustim video. What the fuck, kako ovo? Ne treba mi pustiti tvoj video. Da, je, mogu. Pa to je bilo reklamiranje. To ovak, daj drži kameru. Dvije kamere. Ej, dvije. Ej, sad imaš ovo. I imaš... Kojiš? To tak ide. Super si stvoj. Znam, super sam. Ej, sad ovo... Prirodni talent. A hakle. A to ja sam youtuber. To vam i tak se složi iz puzla i bacite sve. Neće, sad će ovo. Popizdite i to je to. Crvena. Znači imaš zelena, crvena, plava, žuta, plava, zlava, crvena, crvena, plava, daj čekaj, ne mogu. Crvena, plava, crvena, zelena. Oho, uspjeli smo, ne pali niti jedan dio. E gle gra, evo. Dobro. Bravo, pa ga slavim, imaš četiri. Ja mogu, ne vidim. Ajde, ajde. Aha, trebaš piramidu složiti. Najde. Kuš. O, o ti, oš, kuš imaš izbor. Oš veliku piramidu, to jest malu piramidu ili veliku piramidu. E, o ti je piramida mala, a o ti je velika. E, ti nije jasno, mršu. Nisi ne blizu složio. Nemoj ti meni, kaj ti znaš. E, ja ovo da biram malo. Znam da ovo nije piramida. Ja, kak nije, nek šta je. Sada idem snimo kao da stvarno izgleda kod evo ide. Ljudi, evo nas, sad smo u Egiptu. Ok, ja trebamo promiješati, zaboravio sam promiješati zakon. E, da, dobro. Zato ti i nije išlo, nažalost, ali čekaj, ali čekaj, ali čekaj, ali čekaj. Ne, ovo me zbunio, jedno tamo se zbunio, ja ostajem zbunio. Potpuno zbunio. Samo uzmi ovo. Ajde, kaj smo tako glupi, ne damo ništa. E, ovo je ovak ide, gled, sigurno. I ukupili smo, kaj ti nije jasno. Vidio si mu opet pijanosti. Znači... Zapravo butra ovak izgleda, ali kad se napiš ovak izgleda. Užiš samo su krenu. Da. Ukreni kameru. Kužiš. Gledaj slonca, 652 noge. Oh my god, to je zbog videa. Kužiš, možda nam neko pomogne. Možda nam netko pomogne. Možda nam neko pomogne. Možda nam niko ne pomogne. Imam film da je to drugo. I onda smo glupi. A glupi smo tak i tak, ne on. Prstić. I ja da te prži strujica. Znači ja ne vjerujem da ovo ne znam složiti. Ja bih rekao da ja svojim činjenicama ja bi ovo izdominirao. Gle ovo, fakat izgleda da sam blizu. Vjerujem to tak zamišljeno. Gle. Gle ovo. What the
fuck, ovo je skem, on ne može, ovo je nemoguće. Kakvog sarkazma, složio sam ovo. Makar je ovo već bilo stavljeno, sam se stavio ovo i ovo što stavio. Možemo, ko bi rekao, za 20 kuna ovo. Ka je to? Ja neću reći, dijete s toliko mene. Gdje idemo s tim? Idemo tebi. Jedan pregled. Idemo vratit to. I idemo doma. Jesam pisao Duki. Piši čekar ću Duki. Daj na piši. Duki. Daj unboxing. Upravo smo dobili na dar. I bili smo u muzeju iluzija. Da, svi s kamerama su blogeri. Ne, ne samo i Jot s kamerama. Ilica 72 tam gore i odite, super je. Nije skupo uopće. Ako ste ja, onda nije skupo. Pošto niste ja, evo... Ako imate mamu... Aj sad ćeš snimit trenutak kad ću ja to otvorit, a da poslije znam vratit. Ne znam čak ni otvorit koliko je zeznuto. Baš je zeznuto, oho. Dobar dan. Dobar dan. Opet ista scena, ista lokacija. Nakon advent vloga. Idemo po MP3. Mama. Reći. Aha! Nadam se da vam se svidio ovaj muzej. Nama se baš dopao, jel tebi se Moha dopao? Nisam je bio. Zašto nisi bio? Zato što me nisi zvao. Znači 50 kuna karta. Dobio sam od njega, Iza, njegovu šalicu da ga reklamiram. Njegovu šalicu? Šalicu. Zašto pričaš kao Marko zgodni? Ne pričam kao zgodni Marko, on priča kao ja. Lago lijevo. Kaj je sad, copyright, pičko. Tebo je trebalo 2 dana da bude. Da, Moha. Čekali smo te u kraš. Dobro sam je... Ja sam pio čaj od cherry blossoma. Ovo je pojeo od... Čega? Kolač. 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 Voćno čuli smo. Bajadere. I platio je čaj od 19 kuna. I njegov sam platio kao. Da, ja ti još... Ilosnice za muzej. Ja ti još nisam platio na kraju. Ali jebi ga, YouTube money. I Burger King. Pišem ja doma u blogu. Zabavite se na mene! Nije tad baš mi njega. Na Moha 05! Jer konjina ne zna na mi... kak se to radi? Shout outa! Hvala! Kako se? Čestitam prvo, ko bi rekao, na 50.000. Ne, imam 50.000! Hoću imat 1000 samo! Da. Zbaga debil!